Ovih dana ja i moja žena gradimo sebi prvo dete. Ovo danas vidite samo kako jedno na drugo kidišemo. Kao u doba očeva. Granate, poljupci, lete, pljušte, lete. To nas dvoje rešavamo pitanje svetsko. To se mi sa čovečanstvom solidarišemo. Ženo moja. Oh, ženo moja, pojmiš li šta se noćas u ovom prozaičnom sobičku zbiva? To mi iz ničega, iz ničega. To mi od poljubaca gradimo čoveka, živa čoveka. To je nadrealista što žedan kad je ptice lovi. Mangup što u svome telu krompir se, spadalo koje otačbinu proda. Ringišpilu brod prekuje, morem plovi, onaj fantastičan što reči ume da izgovara. Pa to je onaj što na zemlji jedini ume kuće da zida i da ih nikad dovoljno lepe ruši. Znaš ti tu gladnicu što sa vulkanima druguje na dnu mora? Onaj što strašno mnogo psuje, pije i puši. Ženo moja, još iz tebe svetlost Dubrovnika muca. Trijumf morske soli pronašao sam. Ura! Tvoja su kolena gorka, kao obrazi gvozdene rude. Ali čuj reči kojima darivam ljude. Hiljadu poljubaca potrebno je za prćasti nosić samo. Taj veličanstveni izvor slina. A koliko tek za ruke, rebra, noge? A tek za one stvari? Ženo moja, hrabro jurišaj nam, iako sam ovako nezgrapan i čupav. Ne štedi poljupce za budućeg fantastu. Poljupce za našeg sina. Snevam. U proleće tatinu curicu, van dana i gradske buke, daleko od škole, tate, mame, odmah mi poljsko cveće. Kad tamo na klupi u parku jedan je međet čeka. Taj dripac, toliko drzak, da moju ćerkicu ljubi. Ali on je ljubi. Ljubi. Otima se ona, ali ne odustaje momak grubi. Bude pod njima mnogo trave svelo. Ali negde u ponoć njeno se telo otvori u njemu. Ali moram priznati da je to posao jednog velikog boga. Počinje avantura čoveka još jednog. A mamin dečko preskače zidove gradske i progone ga seljaci što krade njihovo voće. Ali on krade jer je muško i tako mu se hoće. I šta mu ko može? Neka sav svet iskoči iz kože, ali on će jednog leta u polju, u vihoru ratnom, na užarenoj morskoj plaži, jednoj lepotici bezobrazno. Važi li? Ne važi. Pokaži joj, sine moj, pokaži, o, za tvoju snagu, na životinju gladnu noća sliči tvoj tata. A tvoja sirota majka, od prevelikog straha, s njim se u koštac hvata. Thank you.